Poštovani Miroljube, zašto vas pravoslavni sveštenici ne vole? Mene pravoslavni sveštenici ne vole. Tako je. To nije tačno, prijatelj. Mene pravoslavni sveštenici vole. Imam jako lepe odnose sa pravoslavnim sveštenicima. Postoje neki retki koji me ne vole, ali ne bih mogu da navedem sveštenika koji je nešto za mene loše rekao. Bio je, ima neki padavičar što snima onog igumana Rafaila iz Crne Gore, neki dijabolik, i on, i sad je ovaj nešto Rafailo pričao kako ja govorim da je alkoholno vino usmrđelo grožđe. I taj padavičar što je snimao Rafaila, on je napisao naslov, kaže Miroljub, sluga Sotone, kao da je to rekao taj iguman Rafaila, on to uopšte nije rekao za mene. Ako iznostav da se s tim ne slaže. Razumeš? Tako da ima tako nekih buzdovana, ali to nisu sveštenici. Ja ne znam nijednog sveštenika koji je nešto loše za mene rekao. Ja ne znam. Možda ima. Verovatno ima. Ali ja sam držao i predavanje u crkvi. Uvažavam to što crkva radi. Koliko god ja mislim da je to daleko od onoga što je radio Sveti Sava. Ali crkva. Pa zašto ovi satanisti napadaju crkvu? Zašto? Zašto ovi satanski mediji napadaju crkvu? Pa zato što im crkva smeta, zato što crkva još nije mrtva. Još crkva radi mnoge stvari, dobre i tako dalje, i tako dalje. Tako da, koji sveštenici? Sigurno da ima. Ja ne znam ni jednog. Ima u svim crkvama sveštenika koji me ne vole. Verovatno.